Dragi ljubitelji fudbala i drage fudbalske kolege, dobrodošli u još jedan fudbalski podcast Fudbal više od igre. Tema danas jeste Liga nacija i predstojeća utakmica između reprezentacije Srbije i aktualnog prvaka Evrope reprezentacije Španije. Kao što rekoh, vi gledate fudbalski podcast Fudbal više od igre, a lajkujte i subscribe-ujte, ne mora da vas podsjećam. A današnji učesnik, koga vidite ovde, pošto očekujemo još jednog učesnika za koji minut, ali krećemo bez njega, doktor Dragan Bogdanović, inače fudbalski radnik i sportski radnik iz Pomorskog okruga, najviše, što se kaže, znaju ga u Jagodini, zadužio jagodinski fudbal i bio je lekar i čak fudbalskom klubu Jagodina kada su harali Srpskom ligom, u stvari Superligom Srbije i kada su igrali Ligu Evrope. Tako da je doktor Dragan još uvek u fudbalu, ne samo ovako, već na više načina, to će onda kaže sam posle. Jedan je što je predsjednik kluba, fudbalskog kluba Jedinstva iz Jagodine, tačno iz Duboke, ali to je Jagodinska opština. I pored toga, od skoro je počeo i svoj fudbalski podcast, koji se zove, Dragane, kaži ti ovako revijalno. Pa ništa, prvo da pozdravim tebe i tvoje gledalce, pa ništa, moj podcast se zove Fudbal kao najvažnija sporedna stvar na svetu. Kažem sporedna jer mi je skoro jedan gledalac zamerio, nije lepo video da sam napisao da je to najvažnija sporedna stvar na svetu. Naravno imam prečih i bitnih stvari u životu svakog od nas, pre svega porodice na prvom mestu, ali posle se ispravio kad je video da sam napisao najvažnija sporedna stvar na svetu. Ja sam to krenuo relativno skoro, od letos, uporedo kad smo mi svi krenuli da kažem, podcast Fudbal više od igre. Za sad imam 54 pratioca, ja sam još uvek amater u odnosu na tebe, ali dobro, imam vremena polako. Tek smo krenuli ovo isto. Da, ja sam juče čak i pokrenuo prvi put live program sa čitanjem rezultata svih liga, od Super lige do međuopštinske lige. Imao sam celog jednog pratioca u tom live-u, ali tad sam rekao da mi nije cilj da imam što više pratilaca, odnosno tih subscribera, kako se već zove, nego mi je cilj da probam da popularišem fudbal kao što i ti radiš, da probam da popularišem taj fudbal, pogotovo ti se baviš naravno i reprezentacijom i ovo ja malo više pokušavam da ovo je amaterski fudbal kome ja pripadam, pa i ti kao trener, da probamo da to nešto podignu na neki viši nivo, da što više ljudi u Srbiji, pa i šire od Srbije, čuje da postoje neki mali klubovi, ali sa velikim ljudima koji ih vode i da upoznaju sve te probleme i sve neke situacije s kojima se ljudi koji vode klub susreću u današnje vreme. Tako da kažem, polako, 54 pratioca, bože moj, još sam mlad, jako sam sred, tako da polako sigurno. Biće, ono što ja mogu da kažem s Dragana, mi smo, kad je bio pokrenut kanal Fudbal više od igre, radili smo Superligu Srbije, zaista smo rekli, pošto smo i poslani ljudi, a i radimo i u fudbalu, pored svega toga, i ovo nam je jedna vrsta promocije fudbala, nemamo puno vremena za tako nešto, onda smo se nekako i raspodelili, tako da Dragan sad više obraća pažnju na Superligu Srbije, a takođe za sve one koji žele da znaju niže lige, sve možete da saznate kod Dragana. Tako da, eto, imate njegov podcast takođe, pa ko želi može da ga podrži subscribe-om i da ga zapratite, pa eto i tamo ima dobrih i lepih stvari u vezi sa fudbalom, od profesionalnog do amaterskog. Da. Dok čekamo i sledećeg učesnika, ono što sam rekao malo čas, to je da kreće Liga nacija i da za sada nisu baš raspoloženja onako pozitivno što se tiče utakmice za Španiju, ipak to aktualni evropski prvak. Ne možemo da kažemo da naša reprezentacija u nekoj krizi, ali rezultatski izgleda da. U svakom slučaju sada ćemo da pričamo upravo o tome i sve što i vi, kako bi se to reklo, osjećate, možete napišati u komentare u vezi naše reprezentacije, selektora, igrača,
tako da ipak je to naša reprezentacija, možemo da delimo naša mišljenja na najiskreniji način. Pre nego što krenemo i nastavimo dalje, evo ću da kažem i ko je pozvan, da pročitam čas ko je pozvan u reprezentaciju Srbije od strane naših selektora. U pitanju su golmani Predrag Rajković, Al Ittihad, Aleksandar Jovanović iz Partizana, Marko Ilić iz Zvezde i Đorđe Petrović. Do pre koji dan Dragane Takov bio je golman Chelsea, sada je na pozajmici u Strasburu. Što se tiče odbrambenih igrača ili defanzivaca, Kosta Nedeljković, Aston Villa, Nikola Milenković, Nottingham Forest, Strahinja Pavlović, Milan, Miloš Veljković, Werder, Srđan Babić, Spartak Moskva, Strahinja Eraković, Zenit Sankt Petersburg, Jan Carlos Simić, Anderlecht i Aleksa Terzić iz Salzburga. Što se tiče veznog reda, Andrija Živković, PAOK, Saša Lukić, Fulham, Ivan Ilić, Torino, Marko Grujić, Porto, Kristijan Belić, AZ Alkmaar, Nemanja Maksimović, Panathinaikos, Stefan Mitrović, Verona, Lazar Samardžić, Atalanta, Veljko Virvančević, Sparta Prag i Milan Aleksić, fudbaler iz našeg komšijskog Kragujevca, dakle Radnički Kragujevac. Milan Aleksić takođe pozvan u reprezentaciju Srbije, velika čast i za Radnički i za sam Kragujevac. A što se tiče špiceva, ajde kažemo otkazom i nedolaskom Stefana, u stvari Aleksandra Mitrovića i Dušana Vlahovića, ostali smo sa 3 napadača, 3 špica u ovom dvomeču. Pričamo i o Danskoj, Dragane, tako, znači imamo Španiju, imamo Dansku, tu su pliki igrači koji treba da igraju na obe utakmice i u rotaciji. Tako da imamo 3 špica, u pitanju su Petar Ratkov, 193 cm visok špic ili ti napadač RB Salzburga, Luka Jović, svi znamo iz Milana, i Mihajlo Ivanović, još jedan igrač iz naše lige, u pitanju je špic ili ti napadač Vojvodine. To je otprilike to što je Pixi pozvao u našu reprezentaciju. Kao što ste mogli da primetite sami, nema Mitrovića, nema Sergeja Milenkovića Savića, Dušan Tadić tako reći se penzionisao što se tiče naše reprezentacije. Gudelj takođe ga nema. Ja ne znam, Dragane, koliko beše Gudelj ima, 32 ili 33 godina. Tako nešto. Tako nešto, čini mi se, ali eto i on nije pozvan, da li je povreda ili nešto drugo, ne znamo. U svakom slučaju, do danas nismo saznali, ali snimamo i veoma kasno, što se može vidjeti po nama, snimamo kasnu emisiju, radili smo čitav dan, tako da saznali smo da se par igrača nije odazvalo ni na trening, nisu bili ali čekali su da se jave, pa ćemo vidjeti šta će biti sa njima. Eto, čuli smo otprilike to, mi ćemo sad da čujemo Dragana i njegovo mišljenje o predstojećem meču. Drganče, izvoli. Hvala. Pa ne znam, ja sam iskreno malo i razočaran što ova trojka, mislim na Sergeja, Dušana i Aleksandra, ne dolazi. Ja koliko znam, svi su odigrali prošlog vikenda za svoje klubove i koliko znam, završili su utakmice i ja iskreno, naravno, ne mogu da imam te informacije, niko nije završio povređen. Sad, da li se nešto desilo posle toga, da li oni misle da je Liga nacije neko takmičenje koje kao po njima nije nešto toliko bitno, pa ajde da odmorimo, pričali smo nas dvojica pre emisije, da odmorimo malo, da se bolje pripremimo za naredne neke akcije. Ja iskreno nikad nisam igrao fudbal, ali sam u fudbalu već 20 godina, sigurno od svojih 40 i kusur, aktivno kao sportski radnik, delegat, trener, ekonom, šta sve nisam bio u životu u fudbalu. Ja da mi dolazi prvak Evrope u rodni grad, u zemlju odakle potičem, ja bi sa obe povređene noge došao, makar da se javim, pa makar sedao na klupu, ali dobro, kažem, ne mogu više da nešto pametujem,
ja drugačije gledam na taj stav prema otadžbini, prema državi. Ne kažem ja da su oni loši momci, da imaju neki drugačiji stav i da oni, ne znam ja, ali kažem, ne mogu da verujem da odigraš za vikend utakmicu 90 minuta, čak i daš golove u svojim klubovima, a onda ne možeš da dođeš za reprezentaciju. Mislim, ljudi dolazi Španija, puna Marakana bi vjerojatno bila da dođu ova 3 momka, ali ja dobro, eto kažem, ne gledamo svi isto na to. Golmani su manje više u kompletnom sastavu sa nekim manjim izmenama, neki nisu tu, ali ovi koji ih menjaju, Jovanović i Ilić, su pokazali da su dobri. Čak šta više, Aleksandar Jovanović, golman, novi kapitan Partizana, je po meni ubedljivo najbolji igrač Partizana, jer da nije Aleksandra Jovanovića, Partizan bi bila ekipa u Superligi Srbije sa najviše primljenih golova. Znači, to možda malo čudno zvuči, ali tako je. Znači, ako ste gledali Partizan Vojvodina za vikend, šta je on sve odbranio napadačima Vojvodine, to se prosto graniči sa nemoguće. Tako da je apsolutno zaslužio da igra, odnosno da brani za reprezentaciju. Što se tiče Marka Ilića, čim je to prvi golman Crvene zvezde, znači učesnika Lige šampiona, on prosto zaslužuje da ne samo što je učesnik, nego je bio i jedan od najboljih igrača u ova dve utakmice sa Bodo Glimtom i zaslužuje poziv u reprezentaciju. Što se tiče odbrane, ona je manje više kompletna, s tim što nisam siguran da će Miloš Veljković igrati za reprezentaciju, jer neka informacija od večeras da on nije spreman da se odazove, da je on povređen, a koliko sam uspio da ispratim u moru obaveza, što bi ti malo pre rekao Ćine, Aleksa Terzić, standard igrač bek Salzburga, je napustio utakmicu Salzburga s Dinamom iz Kijeva, čini mi se onaj dvomeč kad je bio i ne znam da li se uopšte više vraćao u ekipu, nisam uspio da ispratim revanš utakmicu u Salzburgu, tako da i on isto visi, ali dobro, tu su ovi momci koji su izneli teret i evropskog prvenstva i svetskog prvenstva, znači Nikola Milenković koji je prešao Nottingham, Strahinja Pavlović, koji je prešao Milan, čak je bio i strelac pogotka sad za vikend. Tu su znači i ovi drugi igrači. Ja mislim da je krajnje vreme da Kosta Nedeljković dobije šansu. Ako je dobio šansu ako je dobio šansu u Aston Villa, ja mislim da je vreme da dobije šansu i u reprezentaciji, što da ne. Da. Evo, Dragane, samo trenutak, pošto imamo uključenje, dakle, evo, stiže nam i pojačanje u vezi razgovora u vezi Srbije, jel? To je to? Da. Je li ovo iznenađenje bilo za mene? Ovo iznenađenje za Dragane, posebno. Bože, Bojane Timotijeviću si se ugojio lepo. Da, ja sam najavio, rekao sam Draganu da će biti jedan naš prijatelj, on je na moru i znamo da gleda i veliki pozdrav za sve Timotijeviće, ali onda ovo iznenađenje, tako da smo imali dogovor sa Jocom od danas, da evo sva trojica pokušamo da podržimo i pošaljemo dobru energiju naši Srbi u ovoj predstojećoj utakmici. Joca, evo mi smo ispričali nešto i ko igra i šta i kako, a pošto Dragan krenuo sa pričom o tome šta misli, kako misli, ajde da čujemo tebe, da se uključuje, kako si ti, šta radiš i samo da predstavimo za one koji ne znaju, Joca je naš stari prijatelj i kolega fudbalski, tako da se radi o čoveku koji je tehnički sekretar i referent za sva takmičenja na nivou Pomoravskog okruga što se tiče fudbala. Pored toga ima i svoj fudbalski podcast takođe, tako da imate da saznate sve o fudbalu što se tiče toga na svim ovim mestima. A reći nešto i tome, Joci o fudbalu i o podcastu i naravno o reprezentaciji Srbije. Joco, izvoli. Daj prvo da kažem dobroveče. Kako i dolikuje. Rado sam prihvatio poziv, znajući da ćemo Dragana da iznenadimo, pošto znam da nije očekivao ovakav raspred sigurno.
Nisam Nije. S druge strane, znači zaista pali vremena, kao bio sam na nekom odboru, ali više sam se umorio nego što sam odmorio. Tako da je baš katastrofa, promjena klime i čudo, tako da, a ja jedino, pošto nisam čuo što je Dragan pričao, mogu da se složim s njim. Da, ko i uvijek. To nam nedostajalo, mogu da priznam. Da, to je to. A šta znam, meni se lično, ako pričamo o tom nekom vremenu pred utakmicu, ne sviđa atmosfera u reprezentaciji. Svakako, znači, da li je zaista takva atmosfera, mislim da jeste, ali dosta i novinari to podgrevaju, sa raznim natpisima, insinuacijama i ostalo, ali da je dobro, nije dobro, nažalost. Što se tiče igračkog kadra, mi ne možemo da napravimo spisak sa nekim igračima koje nemamo. Mislim da je opet da je ovo trenutno najbolje što imamo trenutno od igrača u Evropi. Možda pale dvoje, troje. Da li su u pitanju povrede ili ne pričamo o ovima koji su odustali, nego sa tog nekog šireg spiska. Tako da sam za to da se reprezentaciji u kakvom god formatu pruži maksimalna podrška. Jer mi smo svi Srbi, mi smo naravno svi selektori i mi naravno svi trebamo da podržimo naše. Nećemo da podržimo Španiju i Dansku. Bilo bi apsurd. Ja smatram apsolutno, možda će zvučati šturo, da je taj koji navija protiv Srbije, da je Srbija bolestan. Apsolutno. Meni je to nepojmljivo da ja ne zaplačem kad se intonira himna na stadionu ili kad se peva 55.000 grla, pukli zori i ostalo. Ja ne mogu drugačije. Tako da u kakvom god sastavu izašli mi trebamo da pružimo maksimalnu podršku. Da, tu se slažemo, apsolutno. Onda ćemo da hvatamo ritam, tako da, evo, Dragane, ono što kažete vi sami, atmosfera, Juca spomenuo atmosferu, Dragan spomenuo malo taj odziv da je jako malo i očajan, da ne kažemo blaže rečeno loš. Što se tiče nekih reprezentativaca, ne znamo šta je i ne možemo ni da sudimo drugome ako ne znamo šta je zapravo poenta priče, ali takvi smo mi, pa uvek postoji crv sumnje koji nam ne da mira. Ono što možemo da se osvrnemo to jeste da narod nije zadovoljan rezultatom srpskog prvenstva. To je činjenica. Narod nije zadovoljan, a ima prava, to je njegova reprezentacija. Njihova, njegova, kako god, ako sam već rekao narod. Ono što se tiče toga, ranije imali smo tada uspeha koji su bili zacrtani, to je odlazak na svetsko prvenstvo i na evropsko prvenstvo. Liga nacije, prva divizija, možemo da kažemo isto da nekad uzme uspeh. Ali svi oni koji kažu, s kojima sam pričao, uglavnom se koriste reči što tiče igre, pogotovo u zadnje partije, tanko, bezidejno, bez konstantnog prvog tima, što je čak i onim koji nisu baš nešto previše u fudbalu, malo čudno, bez prepoznatljive igre, onako što se kaže bledu. Onda dolazi nam Španija koja je aktualni evropski prvak, znači oni sigurno dolaze tu da traže 3 boda i ono što znamo za njih da su jak kolektiv, o njihovom posjedu lopte ne možemo da pričamo ništa loše, oni mogu da predaju svima. Tako da imamo dve ekipe, jednu, da kažemo, Novu Srbiju i jednu Španiju koja je usponu konstantno. Dragane? Ništa, ja prvo da kažem da je meni puno srce što brat Johanes ponovo stedi s moje, ne znam koja već ovo strane. Što se opet slaže s tobom, zašto kažeš? I što se opet slaže sa mnom, znači, pričali smo već zbog raznoraznih obaveza, svako ima svoje obaveze, ne možemo da se uklopimo. Evo i sad smo se nekako čini ja uklopili, nisam ni znao da Joce je pokušao da me dobije, ne, prvo sam ja pokušao da dobijem njega sinoć preko poziva, pa se nije javio. Onda ja krenem svoj prvi live u životu sa jednim jedinim pratiocem koji to pratio
i on me uporno zove, ja odbijam poziv, on ponovo zove, rekao, da mi ovog jednog ciljotera, ovog jednog. Šalim se, znači, Joce je bio u Sarajevu, ko ne zna, proveo se kao, da ne kažem kako, super sve, pratio sam njegov rad na Facebooku i tako dalje, i nadam se da se psihički odmorio, fizički nije sigurno, to vidim i po glasu i po licu, ali da se malo sklonio od obaveza u savezu, u fudbalskom klubu i tako dalje, i opet kažem, milo mi je da ova ekipa, evo opet, ova trojka radi, jer nije isto kad se priča u troje, što se kaže, ili u dvoje, ali nije isto ni koja je trojka u pitanju, tako da... Mi smo i rekli kad god imamo prilike da možemo, što vam ne. Da, bon. Što se kaže, da prvo to sam hteo da kažem, da se malo daljim od teme, mislim, morao sam da kažem, eto, to mi je prosto bilo... Ne, ono će da kaže da mi treba da se vratimo i da radimo svi zajedno. Da. I srca, to znate. Da. Sad me zove kolega, znači, ali kolega ne zna da snimamo, nema veze, odbio sam poziv. Nadam se da nije bitno. Šta sam hteo da kažem, pa ništa, Joca to verovatno nije čuo, mislim ne može da čuje pošto se snima, ne ide uživo, dok se nije uključio šta sam pričao, pa ja kažem, ja sam odrastao u porodici koja me je vaspitavala od malena, od malih nogu, da kažem poštujem zemlju gde živim, poštujem zemlju koja me je školovala, kad sam studirao omogućavala takve uslove, jako je bilo teško vreme da završim školu, jako nisam poticao iz imućne porodice, nego sa svojim radom i trudom, dok su se i moji roditelji i baba i deda mučili da me školuju, što bi rekli, tako da kažem, poštujem državu gde sam rođen i gde ću vjerovatno i za 100 godina da odem gore. Nažalost, mentalitet naših fudbalera, tu ću odgovorno da kažem, pošto sad Čina ima veliki broj pratilaca, mentalitet naših fudbalera nije takav. Znači, iz kog razloga je to tako, ne znam. Što je problem fudbal, što nije problem košarka, što nije problem odbojka, što nije problem vaterpolo, što nije problem rukomet, što nije problem Novaku Đokoviću da u 38 godina rizikuje, da kažem, da ne ostane invalid i da pogine, naravno prvo za sebe, ali on je uvijek isticao da igra za svoju zemlju i da ovo zlato posvećuje svojoj zemlji. Što Novaku Đokoviću nije teško da, koliko sam ispratio, igra za reprezentaciju Srbije za opstanak u Davis kupu protiv Grčke. Znači, što mu nije teško njemu? Znači, ali eto, nekim našim fudbalerima je teško da dođu zato što ih zaboga bole leđa, istegli mišić, a pre toga trčali u klubu gde ne mogu da kažu ej, neću i ne mogu. Ako nećeš i ne možeš, dobijaš po džepu, a Srbi neko dodariš po džepu kao da si ga ubio. Šta hoću da kažem, možda ja nisam u pravu, možda su razlozi neke druge prirode, ali bre, brate mili, mogu ljudi iz Saveza, može Dragan Stojković-Picki, mogu ti momci, Aleksandar Mitrović, Dušan Vlahović i Sergij Migović-Savić da kažu, ljudi, problem je taj i taj, svi što mislite da je nešto drugo, nije to, znači da jasno kažu da ne zbunjuju narod. Složio bi se s Jocom da je atmosfera u reprezentaciji katastrofalna. Znači ja evo živim za taj fudbal, volim taj fudbal, danas je utorak, za 48 sati se igra utakmica Srbija-Španija, dolazi prvak Evrope. Ja uopšte nemam utisak da se ta utakmica igra prekjuče. Znači mi kao kad, evo i u medijima, niko ništa ne priča, hvala Bogu, spominju se paraolimpijci koji guraju, osvajaju medalje, svaka čast tim ljudima, momcima i devojkama, ali znači u reprezentaciji ništa. Znači kao kad preksutra igraju jedinstvo iz Duboke, Partizan iz Bajeva. Znači, uopšte ne vidim atmosferu, bre ljudi, dolazi prvak Evrope, ajde da napunimo stadion, ajde da damo podršku tim momcima, znači totalno mrtvilo još, za Boga, ovo mogu da kažem kao sportski radnik, 48 sati pred jednu vrlo bitnu utakmicu dolazi do smene nekih ljudi u Fudbalskom savezu Srbije. Znači čekalo se
od završetka evropskog prvenstva do 48 sati da se promijene 2 člana užeg rukovodstva Fudbalskog saveza. Znači, ne bih o imenima, ne volim o ljudima da pričam kad nisu tu, ali hoću da kažem, znači, totalno nekom, ne znam ja, ludilo, ništa mi više nije jasno. Ja bih, brate mili, doveo nekog klinca za selektora, neku decu od 18-19 godina da igraju uporedo za mladu reprezentaciju i za A tim, znači u petak za mladu, u subotu za A tim, pa kako bude. Ovo više ovako, sve neke zvezde u reprezentaciji, svi se nešto, što bi rekli u mom selu, podnajeli, a rezultata nema. Opet i dalje pričamo o tom fudbalu, opet najviše volimo fudbal, sekiramo se, što kaže Joca, plačemo kad ide himna ili kad ide pukni zor, slažem se s time, ja si dan danas nježim, ali definitivno tu neki problem ima. Znači, koji je problem, ne znam. Da li, znači, ne mogu da objasnim, kažem, zbog čega, jeste Nikola Jokić preskočio jedno takmičenje, ali on je jasno i glasno rekao, ljudi, nisam psihofizički spreman, mislim da ako dođem, bit će rezultati loši, ne mogu da dam svoj maksimum u reprezentaciji, jer nisam, imao sam takvu sezonu, istrošio sam i čovjek to priznao. Sad je došao, videlo se na utakmicama reprezentacije na olimpijadi da on nije samo da gleda koliko će koša, njemu nije bilo bitno da koliko će koša da da, njemu je bilo bitnije da reprezentacija pobedi, on je bodrio te momke, Bogdan Bogdanović isto nagrdio se od novca tamo u NBA ligi, drugi ljudi, znači Aleksa Vreković, iako sam ja zvezdaš, dečko, brate, treba mi se dečko sa takvom energijom igra za svoju reprezentaciju, oni bre ljudi pevaju himnu po jedan, znači slave tu bronzu, a kažem fudbaleri, ponekad će da mi zameri možda kompletan Fudbalski savez Srbije do Fudbalskog saveza grada Jagodine, ali hoću da kažem, dođi mi da promenim sport, da odem u rukometni savez, da budem rukometni sportski radnik, u fudbalanje, u tenis, znači nemam šta da kažem. Dragan definitivno spada među one koji su duboko razočarani. Ne, ja ću, ako treba da dam neki dinar da Srbim protiv Španije, nije problem. Ali boli me što se to tako radi. Mislim, bio sam dete kad smo u toj reprezentaciji imali dobre uspehe u Italiji, s Argentinom. Gledam u internetu uspehe iz Rima, 60. i tako dalje, Montevideo je posebna priča, ali kad pogledate, pošto su naši glumci mnogo verno to preneli, kad pogledate odnos prema toj zemlji Srbiji 1930. i danas je samo bitno, to ne pričam samo za fudbal, znači koja Srbija ovamo, idemo u Nemačku da zaradimo, idemo u Švedsku da zaradimo, idemo u Španiju da zaradimo, a ja kažem, nešto se promenilo u ljudima, ne znam šta je problem. Znači, niko više ne gleda ovu zastavu, svi samo gledaju pare. Dragan se već spremio. Jurco, ja htio da te pitam, pošto Dragan uvek emotivan pristup, apsolutno svemu ima i onako kako osjeća čovjek tako kaže. Šta ti misliš o publici, kako će biti stadion, imaš neke dojave, ti nešto, šta se dešava, pošto ti radiš u Savezu isto? Jel postoji neka mogućnost da ipak narod bude zainteresovan da dođe da gleda ili će da, ili neće? Pa vidi, publike će svakako biti, i to uglavnom iz unutrašnjosti. Što se tiče samih Beograđana, oni najmanje dolaze na utakmice, to znamo svi. Tako da oni ljubitelji fudbala koji vole reprezentaciju, koji vole fudbal, ići će. Ipak dolaziti Španija kao prvak Evrope i da nisu prvaci Evrope, svakako bi bio pun stadion. Druga stvar, kad god smo igrali sa to Španijom, utakmice su da bile jako interesantne. Moram da podvučem da opet reprezentacija Srbije u kakvom god stanju izađe da će odigrati jednu dobru utakmicu. Svakako, jer ne može niko da dođe da te na sred na pobedi porezi tek tako lako.
kako god sastavi došli. S druge strane, ukoliko izađemo u sastavu sa tim nekim novim klincima, to zaista mislim da će da bude ogromna satisfakcija i želja za dokazivanje gde bi trebalo da se postide ti neki igrači koji su neopravdano odustali od poziva, svaka čast onima koji su to opravdano uradili. Zaista očekujem jednu dobru utakmicu, zaista očekujem jedan pun stadion mimo te loše atmosfere i sad neću da prognoziram sad nešto, ali možda čak i napravimo iznenađenje. Mi smo čudna nacija i mi sa velikim reprezentacijama igramo dobre utakmice, a ponekad iznenadimo. Ajde da se nadamo tom nekom iznenađenju, nešto bi se to pojavilo u glavi danas. Eto, možda ako zaigraju ti klinci da eto, ispariraju, ali opet ne treba pretiti Crvenoj Furiji čak ni kad je loše, a ne tek kad je prvak Evropa. Da. Joco, ja se slažem s tobom, jer može baš to osveženje i ta svežina nekada donese neku promenu. Ako ništa drugo, bar ćemo da gledamo te momke i sigurno će daju svi od sebe na tom terenu. Znači pričamo baš o samoj utakmici i ono što mi mislimo. Prvo moramo da kažemo jednu stvar koja je stvarno za svaku pohvalu, a to je da naša reprezentacija ima prilike da igra sa najboljim u Evropi što se tiče Lige nacija. To je, pričamo, znamo šta se dešava sa našim fudbalom i klubskim zadnjih meseci i ovog leta pogotovo, ali opet imamo priliku da igraju u Evropi i bilo bi super da ostanu u toj diviziji, jer bolje da ti mladi igrači uče igrajući protiv Španije i protiv, ne znam, Švajcarske ili Danske, nego protiv Farskih ostrava ili što znam, San Marino, na primjer, sad sam lupio, ali znate na što mislim. Sad su svi jaki, zapravo ispade da su klubski jači San Marino nego mi. Ono što hoću ja da vas sad podsjetim na nešto, a to je od kada je Pixi postao selektor, radite u fudbalu i u struci ste, kažete mi sad vi šta mislite o ovoj situaciji ovako. Svi kažemo nema uspeha, najgore moguće, svakakve komentare čitamo i o Pixiju, ja kažem Pixi je i dalje i oca, pričali smo to više puta, čak i Dragan. Pixi je, uvek će biti moj fudbalski idol, znači ja sam se divio njemu i uvek ću da pamtim kako je on igrao i volio bih da to ponovi sad i kao trener, kao selektor. Te uspehe, što bi se rekao, ili sa klub. Naprimer, što se tiče Pixijev saldo, 22 pobede, 9 remija i 11 poraza. Neki polovičan učinak, što nije loše, možda je to više 50 plus, ako pogledate u bodovima osvojeni. Od kad je on selektor. Od toga, kad smo išli na svetsko prvenstvo za Katar kvalifikacije, imali smo 6 pobeda i 2 remija, i gol razliku 18:9. Što se tiče Lige nacija ulaskom u Ligu divizije imali smo gol razliku 13:5. Što se tiče onda Katara, odakle svi kažu, i to smo mi pričali da nekako kreće naniže, svetsko prvenstvo u Kataru 2 poraza i 1 remi, od toga 5 datih golova, 8 primljenih. Što se tiče kvalifikacije za Euro, jako loše odigrano, opet smo se plasirali, 4 pobede, 2 poraza i 2 remija, gol razlika 15:9. Što se tiče evropskog prvenstva, svi znamo, 1 remi to je 2 remi i 1 poraz, 1:2 što se tiče gol razlike, jako malo golova, ali opet mnogo manje nego što je bilo u Kataru. Znate sami da smo igrali, beše smo primili najviše golova od svih reprezentacija u Kataru, tako beše bilo na kraju saldo kad se izvuče. Sad kad se pogleda ta neka statistika, vidi se da je reprezentacija u nekom padu. Da li može sad ovo, evo sad pitanje za obojicu, da li Pixi ima dovoljno snage, energije, harizme i njegovog pristupa fudbalu, ne samo kad su konferencije za štampu, nego i prema tim igračima, da stvarno ponovo da tu neku energiju i tu neku živost što je bilo kad je došao i kad je povampirio reprezentaciju na bolje. Šta mislite o tome, Dragan? Nemoj da se složi sa mnom. Da, nemoj da se složi s njim. Da. Pa ja mislim da
Pixi treba da koga god ima u sastavu reprezentacije, bio on selektor naravno, samo treba da im pusti utakmicu protiv Španije, kad je slao ono po burek, a onda je Slobodnjaka rešili pa su dobili 2-1. Samo to da im pusti, znači bez nikakve priče dalje. Nešto se dešava, ne znam šta se dešava, ali se dešava. I da mi ne bi opet oca klipu glavom, kao malo pre kad sam pričao o nekim stvarima. Radomir Antić je bio po meni u novijoj istoriji, ja ne znam samo ovako iz medija, najbolji selektor i tu je bila najbolja atmosfera, tačno i Cigani, i Grobari, i Delije, i uvi iz Vojvodine navijači, svi su navijali za reprezentaciju, ja to nisam doživio za mojih 47 godina, da ceo stadion navija za reprezentaciju, da zvezdaši ne zvižde Partizanom igračima u reprezentaciji, znači, i ti si otišao tamo i znate šta je bilo. Pobedili smo Nemačku, izgubili od Gane i Australije, tišli kući. Da li ima on energiju, nema, ne znam, ali nažalost, ja opet da kažem, ja sam čiti optimista bio i bit ću i opet verujem u pobedu u četvrtak uveče. Kakve god bi muke imali sa sastavom, ja verujem da mi možemo da ih iznenadimo, ali da Pixi sa svojom reprezentacijom, odnosno našom reprezentacijom, ima vetar u leđa, nema. Znači, nema vetar ni od naroda, bar od većine naroda, ne znam što je to tako, ali je tako. Nešto se opet desilo, opet smo super odigrali kvalifikacije za Katar, opet smo mnogo očekivali, opet smo izbacili taj Portugal i tako dalje, možda smo izbacili, pobedili ga u kvalifikacijama, ali ja mislim da mi iz nekog razloga, ne znam kog razloga, taj takozvani turnirski sistem takmičenja iz nekog razloga nam ne odgovara. Mi manje više u svim kvalifikacijama zablistamo, ali kad treba da odemo, da budemo tamo ne znam koliko dugo i da se pripremamo daleko od kuće, tu nešto ne štima. Što ne štima ne znam, možda bih predložio rukovodstvu FIFA i UEFA da poput Lige šampiona organizuje kao neki ligaški finalni turnir, znači da se ne igra ono negdje u nekom zemlji ili zemljama, nego lepo da se skupe 32 reprezentacije, 8 kola sa 8 reprezentacija i onda se pravi tabela i onda bi mi verovatno bili među prvih 8 na svetu u Evropi i možda bi se borili za titul. Ovako kad se negde ode, mi se tu poremetimo nešto, šta se dešava stvarno ne znam, nisam tamo s njima tako da ne mogu ništa da kažem. A da li on može da ove momke vrati, da podivije tu atmosferu, ne znam, više nisam siguran ništa. Ali opet kažem, nisam razočaran, znači ja uvek verujem u reprezentaciju, samo mi je krivo što se ovo ovako dešava opet s našim fudbalom, opet se vraćamo na neki početak od ne znam pre koliko godina. Jednostavno moramo da damo šansu. Ja ako se Joca složi i ti Čin ako se složite sa mnom, ja bih jednostavno svakom igraču poslao neki upitnik. Znači da ga pitam jedno pitanje sa dva moguća odgovora. Da li hoćeš u narednom periodu 2 godine traju kvalifikacije za neko takmičenje da igraš za reprezentaciju ili nećeš? Znači da ili ne? Znači ako on kaže da, imam želju, znači me osjećam neko moranje, da zato što sam Srbiju, da igram za Srbiju i tako dalje, ja bi to ispoštovao, ako kaže ne, nije obaveza i to je to. Možda bi mi bolje prošli ako bi igrali ljudi koji stvarno dođu u taj Beograd na pripreme, na utakmicu sa punim srcem i želju da odigraju za tu reprezentaciju. Ja bi, na primer, ali Pixi zakasnio sad, Joca će možda da se ne smeje, možda i neće, nešto sa Zvezdaš. Ja bi recimo u reprezentaciju pozvao igrača Crvene zvezde koji se zove Ognjen Mimović. Dečko je u početku bio pogubljen kad je počeo da igra za prvi tim kao bonus igrač. Kako je dao gol u Norveškoj, ja ne znam koliko ste pažljivo gledali revanš utakmicu u Beogradu, dečko je odigrao na poziciji desnog spoljnjeg, odnosno desnog beka, bez jedne jedine greške. On je tako bio samouveren, tako siguran, znači jako Norvežani su opasna ekipa, čak se i ubacivo bez straha, znači kada mu je taj gol, kako se zove, u Norveškoj promenio dalje to karijere. Da, Zvago Kuzmanović i Jovan Damjanović su bili gosti u studiju RTS-a, obojica su bili oduševljeni tim igračom.
nažalost već je spisak otišao, verovatno će on dobiti šansu za mladu reprezentaciju, znači Kosta Nedeljković. Imaju Partizanu, jako je sad očajno stanje u Partizanu, ima tu mnogo dobrih mladih igrača koji ne dobijaju šansu. Vojvodina, stvarno bih hteo Čineta da ispravim na početku, si rekao da Milan Aleksić igrač Radničkog i Mihajlo Ivanović igrač Vojvodine. Njih dvojica od pre par dana nisu igrači Radničkog i Vojvodine, obojica su otišli u Championship, englesku drugu ligu, gde će nastaviti svoje dokazivanje. Znači, isto su dobri igrači, pa i taj Petar Ratkov, nije njega kupio Salzburg zato što on visok, nego zato što zna fudbal. Znači, što da ne? Što moramo, mislim, legenda Aleksandar Mitrović već sad, Dušan Vlahović jako mladi, on je već institucija, znači ako sad možda nisu mogli, ok, ono da damo šansu tom Ratkovu, što Ratkov ne može da da gol španskoj odbrani, pa nisu oni vanzemaljci. Znači, to ono što je rekao Joci, ta sveža krv ako se ubaci da možda bude neke promene na bolje. Naravno, može. Realno Madrid je igrao 1-1 sa Las Palmas u Gjestu Bobo, jako je Real Madrid jači od španske reprezentacije milion puta po meni. Las Palmas slabio od srpske reprezentacije. Znači, hoću da kažem, da skratim priču, znači, samo ko hoće da igra, neka igra. Znači, ne mora se zove neko na silu. Znači, ako ne žele da igra više, umorili se, davali golove, uklizavali, krvarili za tu reprezentaciju, hvala lepo, idemo dalje. Znači, moramo negde da nađemo, hvala Bogu, uvedeno je to pravilo bonus igrača, da svaki tim mora da ima od zone zapad pa na gore, mora da ima bonus igrače, od zone zapad, ja se izvinjavam, od zonskog stepena takmičenja na gore mora da ima bonus igrače, što je dobro, znači daj da pustimo te mlade momke neka igraju, će da trpimo 5-6 godina, pa ćemo da budemo možda i prvaci Evrope, ko zna. Znači, hoću da kažem, Pixi može to da vrati, ali mora da ima podršku u vetar u leđa, koju po mom skromnom mišljenju trenutno nema. To sam da kažem što kaže Dragan, sad ako odbijemo i Mihajla Ivanovića iz Vojvodine i Milan Aleksić iz Radničkog, pošto promenili, ne igraju više za srpske klubove, mi onda u reprezentaciji sad protiv Španije imamo samo 2 člana iz naše ligi, to su oba golmana, Partizana i Zvezde. Iz Zvezde, da. To su Aleksandar Ivanović iz Partizana i Marko Ilić iz Zvezde. Ne znam da li moguće da mi stvarno nemamo u našoj ligi, iz naše lige, bar još nekog, ali to je što je. Joco, šta misliš o celoj ovoj priči? Teško je reći bilo šta posle Draganovog izveštaja, a da se ne složiš. Ali si zapamtio pitanje. Pa to je ono, znači ovde, ja sad razmišljam, pa šta li me čine, pitao ono malo. Da, smo obično pričali, da, Dragan, ovako paca levo od desno. Da premotam, nego nešto mi se doktor zaledio za brzo. Da se koncentriše, šta radi, ne znam što se dešava. Nešto nije desilo. Ne znam se ne mrda, gledam šta mu bije. Ja, rekao šta. Ja, čuti ga nije uzao šamčiga. Da. Pa krivim, sad si dodao jednu opasku da nemoguće da nemamo jednog igrača u Superligi. Imajte kako, samo eto, problem je što je fudbal novac i klubovi gledaju da zarade i onda hajmo brže bolje 17-18 godina koji se pojavi talent, daj da ga šipnemo odmah za 3-4 miliona evra, da dovedemo nekog polovnjaka iz Južne Afrike, Kile, mislim, za 600-700 hiljada evra, ili ajde da igramo na pozajmicu pa prodamo igrača za 5 miliona evra, plasiramo u javnost da je prodan za 8 i tako dalje, neću time nikom, nije ni važno, ali to su zaista smešne neke priče čime se ljudi bave, ali neću da ulazim u tu dubiozu, nije moje. Zaista bolno da mi nemamo igrače iz domaće lige u reprezentaciji. Zaista dolazimo do onog problema kojima smo pričali na evropskom prvenstvu, da imamo problem sa mlađim kategorijama. I to već počinje da se održava na reprezentaciji. To što ispliva Kosta Nedeljković, Bimović, Janko, Branko, to su 1 u 1000, 2000, 3000. I
To je malo za našu Srbiju. Mi smo imali najjače škole fudbala u Evropi. Znači, gde smo izbacivali talente, nebitno da je to bio Partizan, Vojvodina, Zvezda. Znači, mi smo imali gro mladih igrača. Problem je prerani odlazak mladih igrača u svet. Problem je iz kuće tih igrača, gde opet dolazi roditelji su mislili da su njihova deca Messi i Ronaldo odmah po rođenju. Ne slušaju trenere koji su imalo negde igrali fudbal, koji imalo nešto, znaju da vide i da nađu neku kako to da nazovem, i faliku kod deteta što se tiče tehnike i taj kvalitet. Najbolji treneri su roditelji. I to nam stvara veliki problem danas u fudbalu, a tek će da ga stvara. Tako da, u unutrašnjosti saveza, šta se radi, zaista me ne zanima. Ja volim kad sudija svirde i kad istrče momci na teren da to pršti. Šta god da se dešavalo tamo po kancelarijama, to me baš, znači, naravno, mislim, toga će uvek biti, to je, mi mislimo da je to samo kod nas, jer mi to vidimo. To je u većini sveta tako. A sad mi imamo neki poseban mentalitet i onda, eto da se vratimo setio sam se, znam da mi nešto pali. Dragan je počeo da priča o Radomiru Antiću. Meni najumiljeniji selektor. Mi smo odigrali, ja sećam se, bio sam u vojsci tada, cijela kasa da gleda utakmice, kvalifikacije. Znači, sećam se utakmice protiv Rumunije 5-0, znači, starešine ne mogu da nas smire, da sedemo da gledamo utakmicu. Znaš, kako je vojska, ko vojska gleda i čuti sede. Kakvi mi bacamo stolice po onom kilovu, znači, kako je to strašno. I onda odemo na svetsko prvenstvo, pobedili smo Nemačku, ajde, okej, dajde da kažem, posećilo nam se, a imali smo dobru reprezentaciju, izgubimo od Australije od Gane. Mi smo na to svetsko prvenstvo otišli da osvojimo svetsko prvenstvo. I svaki put idemo da osvojimo svetsko prvenstvo. Čim ispadnemo po... Da nešto nije bilo nešto malo pisanje, katastrofa, levo, desno, ono. Meni je to recimo veći neuspeh nego sada na evropskom prvenstvu. Tako ispad, da. Meni je to veći neuspeh. S onakvom generacijom, s onakvim igračima, otišli smo u Boret. Mi sad na evropskom prvenstvu nismo očekivali ništa. Posle ove loše kvalifikacije koje smo igrali. Mi smo mogli da odemo bez problema. Kako smo igrali u Leskovcu, zadnju utakmicu protiv Bugara, nismo ni trebali ni idemo. Ja sam lično bio, vodili smo decu, Fudbalski savez Pomoravskog okruga, Dragan zna je imao akciju, odveo 350 dece na utakmicu o svom trošku i o trošku sponzora koji su donirali kalo za tu decu i svašta nešto. Da, prateće što ide. Ali deca ne znaju, deca se raduju, pade gol, ali deca ne znaju, znaš, još smo mali 7, 8, 10 godina i gledaju, mi svi gledamo, gde ćemo na evropskom prvenstvu? Gde ćemo? Mi sve to pričamo tad u Lesku. Što se ispostavilo tako, ne znam. Opet, kad pogledaš statistički, nismo loše prošli, nije to katastrofa, ali zaista korenite promene i meni se ovo sviđa što se dešava, ne sviđa mi se atmosfera unutar reprezentacije, ali mi se sviđa to neko kazivanje da možemo da očekujemo kao što je bilo onomad u košarci, nije bio Jokić, nije bio ono i mi napravimo bum. Sad, ajde ovi momci koji sad su prvi put u reprezentaciju, ja bih sve njih pustio. Sve njih bi pustio Hoponovo po pozicijama, levo, desno, tu je Pavlović, naša životinja pozadi, tu ne može niko da prođe, znači možda dođu 6 Španije sad, znači dečko u životnoj formi i mi sa takvim pristupom možemo nešto napraviti. Samo Pihću treba podrška koju nema, a treba podrška nacije pre svega koju nema, zato što svaki selektor i trener pogreši i svašta nešto, ali njega buše na sve moguće strane. Novinari,
spinovanjem i ostalim stvarima i tu dolazi zaista do velike negative i na kraju moram da kažem da se, nije moja to da pričam, ali se stvara neki pritisak kako bi on konačno podao ostavku. Sad, ko to radi, zašto radi, nije moje, ne zanima me zaista, ali ne Pixi, bilo koji selektor treba pružiti maksimalnu podršku. Uvek, u svakom momentu. Da, ipak je on selektor naše reprezentacije. Da, baš. Slažem se s Tomicom. Evo ovako malo da napravim presedan, baš s tim u vezi što kažeš, treba neka promena. Ja ne znam da se sećate vi toga, ali sad ovako jedno pitanje za vas i za gledalce, pa ćemo da kažem zbog čega je to tako. Zbog čega sam to rekao tome. Pre, ajde kažem, ne znam, 7 ili 8 godina, možda i manje, da li tako nešto prilike, desila se utakmica između dva kluba. Jedan od trenera od tih kluba u Ligi šampiona je rekao ako dobije Manchester City, da će da, kladio se s novinarima, da će da se obuče u kostimu Zoroa i tako da se pojavi na konferenciji za štampu. Jel znate o kome se to radi reći? Da sećate možda toga. U pitanju je Šahtjor, kad je dobio Manchester City, a trener Šahtjora i taj koji se kladio s novinarima da ako dobije Manchester City, ima da se obuče u kostimu Zoroa sa sve šeširom i maskom i onim plaštom i da izađe tako na konferenciju za štampu posle utakmice. Evo pomoću. U pitanju je Paulo Fonseca, sadašnji trener Milana, i to sam danas nešto pratio i čuveni naš sportski novinar Neša Petrović koji i radi kao, ja mislim da je PR baš Fudbalskog saveza Srbije i našeg fudbala, je baš spominjao tu jednom intervju sa Pavlovićem i ja sam se uprošerio, setio sam se, ali ne mogu da setim šta je tačno bilo, ali to je to. Sad, mi nemamo Zora, ali da li nama trebaju neki Batmani ili ti Supermani, neki Marko Krajević ili Miloš Obilić, da nam pomogne da mi pobedimo ovo, ili da pokažemo pravu sliku, a možda je nešto da prepoznamo i da kažemo ovo, onda idemo u dobrom pravcu. I od sam spominjao svežu krv, Dragan spominjao njegovo viđenje svega toga. Ali evo pitanje opet stručno. Šta mislite, da li će sad Pixi isto tvrdoglovo da se drži one njegove, kako se kaže, taktike, iako je i jeste to taktika za idemo svi na juriš, idemo u napad, idemo svega toga, jer će sad i on možda malo nešto da menja. Šta mislite, da li nešto sleglo nakon svega ovoga? Ajde sad nek bude i oca prvi, ajde. Budi ti Ivico prvi, meni ste prazni baterije, moram čas da idem za punjenje. Ajde čas. Ajde. Ali ja ne mogu da verujem kako je on to pokazao sad, ali to je nesvesno uradio. Kaže, ja moram da imam čas da nagonem puljač, ali u stvari... Jo, majko, bože, ovo je hit. Ne goriš razlike, samo ti kaži Dragane. Vidimo. Definitivno je nesvesno ovo uradio, da nije li bio svesno što je uradio. Šta sam uradio? Vidjet ćeš na snimku kad bude bilo. Vidjet ćeš polako, ali ovo će da te košta svega iz vačega, verujem. Možda čak i karijere delegata Zore Zatu. Evo, drugačije. Joco, šta li će da menja nešto Pixi u svoj pristupu igri, taktici, strategiji? Pa to je ono, baš pri kraju mog izlaganja sam pričao da bi bilo dobro da pusti te mlade Novajlije po pozicijama, međutim plašim se da ne ostane onaj njegov stil i da neće previše menjati, ne zbog samog sebe, možda i zbog samog sebe. S druge strane, zaista priželjkujem da je to, vidim 5-6 nova imena u startnih 11, znači ne na klupi nego u startnih 11, i da pobedimo Španiju, jer mislimo da možemo, jer mi smo mala zemlja, puno talentovanih sportista, ne samo fudbalera nego u svim sportovima, a i u fudbalu smo talentovani uvijek bili. Eto, nismo imali rezultate na tim velikim takmičenjima, što kaže Dragan, čim pređemo mosta Ćupriju, odmah je problem.
ne daj Bože, sad. Ali to je do mentaliteta. Zaista priželjkujem da vidim 5-6 novih imena u startnoj postavi, a s druge strane plašim se da Pixi ne odustane od svog nekog sistema, ali opet ne mogu da mu uđem u glavu, ali mislim da posle otkazivanja ovih nekoliko igrača bitnih, da je on prinuđen da uradi ono što recimo mi želimo, a to je da zaista započne jedan novi ciklus sa jednim novim momcima, da ove druge bude sramota što nisu došli. Ja bi tako uradio. Slažem se. Dragane, šta misliš, da će Pixi dalje sa 3 štopera pozadi ili će da krene normalno sa bekovima? Mislim, normalno i sa 3, ali zavisi sa kojom ekipom, sad da će da krene sa 4 pozadi? Pa mi smo, ako se sjećate, odigrali prijateljsku s Rusijom s 4 pozadi. I sa Austrijom. Smo krenuli 15 minuta ili 10. Znači, pre evropskog prvenstva smo izgubili 4 ili 3-0, ako beše po 4 minuta. Da smo igrali s 4 pozadi, slušao narod. Kad je igrao sa 3 pozadi, mi smo igrali s Engleskom 0-1, sa Slovenijom 1-1 i sa Danskom 0-0. Tako da, ajde da pustimo čoveka, ako mu već dajemo podršku da mu dajemo do kraja, ipak je on selektor, nismo mi. Ako su navikli da igraju sa 3 pozadi, neka igraju sad sa 3 pozadi, ja nemam ništa protiv. Samo da pobedimo. Što se tiče, kažem, daj da pustimo čoveka, jer ne znam koliko je vremena bilo da uigra Češov. Tim Vjocama kaze, Dragan počne da muca. Da, ovo nije bilo namerno. Nije, ja kažem Ako da kažem, daj da dosta kasno da će. Kako će, a mi možda igramo i sa 5 pozadi, sa 2 pozadi, bitno je da tih 11 koji izađu na teren i Zoru, Arakanu, da Terzić, moj drugar i kompanija moraju 2 godine da se čuju da taj teren sede za Ligu šampiona. Znači, ako Travo stane istan, jedan puste nije izašao, jer mnogo dobro odrađen teren, jer vi naši nisu se osnojili. Tako da ja kažem, ne bitne taktika, ne bitne skoliko ćemo pozadi, skoliko napred, bitno da tih 11 ljudi i koliko već zamena 5, istrče maksimalno 90 ili koliko već minuta budu igrali, dobro na tome stoji. Ako u kojem slučaju se desi senzacija pa padne kiša i da budu natopljeni, što se kaže, nekim blatom i tako dalje, pa i ako izgubimo, da će biti zapravo. Zato je bolje da igraju na stadion Partizana, je definitivno. Tako god, da. Partizana u stadionu ima i bolju travu, ima i bolju podlogu kad padne kiša i bolji huk imaju, sve imaju bolje. A dobro. A dobro, oni imaju bolje, oni bolje, da. A da, pa zbog toga neću da pričam o projektovanju Ćuteća. Kažete mi sad ovo, još malo, to će mi sad vremena da skupimo čas prođe kad pričamo. Mi ne umemo drugačije nikako, kako bude dobro da sad vreme nema šansu. Htio sam da pitam vaše mišljenje, šta mislite, ko će da zablista u reprezentaciji Srbije u ovoj predstojećoj utakmici protiv Španije? Mogu ja prvi? Možeš. Ja ću samo da kažem jedno, Pixi. Bravo. Lukav odgovor i pamet, da. I ja bih voleo da on zablista, da pokaže da može i to. Da svima zapuši usta i da to radi. Baš to. Dragane? Dragane, složi se sa mnom, Dragane. Ne, sad ću da kažem, to mislim, ali... Pixi se podrazumeva, ali ipak ima, to je to. Ja bih volao da ovi 16 zablistaju. Da. Rama, one možda trči što njih, znači moraju gomovi da se bacaju, moraju štoperi, ne može samo Pavlović, mora još neko, mora Jan Carlos Simić da se blista, Dedovina je to, Lazar Samardžić, ovaj Mihajlo Ivanović, pa već još tu,
Znači Ivan Ilić je perfektno odigrao za Jako Torino, dobro, jeste. odlično, Torino je ozbiljna ekipa, znači ozbiljna ekipa, oduševio sam se kako su igrali protiv Venecije, on je u toj ozbiljnoj ekipi, jedan od nosilaca igre, znači ako je nosilac u italijanskoj seriji A, mora da zablistaju u reprezentaciji, znači mora. Ja sam to da kažem, što raduje sve nas, pričali smo o pomlađivanju i o mlađim igračima. Mi ovde imamo dobar broj igrača koji su ispod 20 godina. Među njima najmlađi ispadaju Kosta Nedeljković, Aston Villa, on je 18 godina, Jan Carlos Simić 18 godina i pričali smo o Milanu Aleksiću 18 godina. Jako mladi, a već igraju što se kaže dobre role i na njima ostaje, što bi se reklo, reprezentacija. A ono što takođe pričamo često i o tome, kao naši ovako, gledajte jednu stvar, to smo isto pričali. Ako Pavlović može da igra u jednom Milana, ako Luka Jović može da igra za jedan Milan, pa zar taj Milan nema pare da kupi nekog igrača drugog? Znači, ako on igra tamo, pa taj igrač vredi. Koliko igrača imate na ovom svetu? Gde su Brazilci, Argentinci? Jedan Milan, špic, njihov je Luka Jović, naš reprezentativac. Imamo igrača ovog Veljkovića iz Verdera, znači, dečko, neverovatan, da nabrajam dalje, evo sad imamo dosta u Premier Ligi, se sećaš Joco, a i ti Dragane, sećaš se, pričali smo oko evropskog prvenstva da imamo malo u Premier Ligi, evo polako se pune tamo, Championship i Premier Liga, što je jako dobro, onda imamo ovog, mene oduševio Živković na evropskom prvenstvu, ja se nadam da će on i dalje da ostane u formi, ali on, na primjer, igra u jednom Pauku koji može isto da kupi, znate koliko je para u grčkom fudbalu, može da kupi ko hoće. Pa imamo u Veroni Mitrovića, pa imamo u Portu Grujića, pa imamo, malo pre spomenutog Ivana Ilića u Torinu koji je standard. Znači, među 11 startnih u Torinu. Pa za taj Torino nema para da kupi neko igrač. Znači, ti igrači vrede. Nisu slučajno tamo, ljudi, on ako ne zna da igra fudbal, pa neće ga ovaj Nemac, neće ga Italijan, predsjednik klub ili da ulažu u njega, ne znaš, molim te, skloni se, znati sami. Znači, oni znaju da igraju. Šta fali? Samo da se ukomponuje to, ta energija, to što smo pričali, atmosfera, sve to da se oseti, ne znam stvarno šta je, ali ti igrači vrede, ako igraju u tim klubovima koji smo malo nabrojali, kako onda to vredi, to znači da su dobri, da budemo ponosni na njih. Ali šta je, o čemu se radi, šta i kako, ne znam, to su neke stvari, možda i planeta, tko zna, pa nam nije sad era za taj fudbal. Ali evo kad vidite, stvarno imamo igrača, pa imamo Samardžića od Atalanti. Atalanta je jedan ozbiljan pretendent da zasmeta svima gore u Skudetu, čak i u Ligi šampiona. Znači imamo standardni igrači, među 11 najboljih su tamo, znači u tako jakim klubovima. Nije to možda mnogo nemamo mnogo iz Lige petice baš, ali nemamo, na primjer, iz Španije, nemamo nijednog igrača. Eto, a pre smo imali Stano, sećate se Stara Juga, skoro su svi bili iz Španije, onda iz Nemačke imamo samo jednog iz Verdera. Tako da uglavnom, to su igrači, RB Salzburg, imamo Ratkova, ako tamo on može da daje golove, ja smo rekli Dragane prije oce što su ključe da je visok 190, ali on nije tamo zbog visine, verovatno da daje golove. Tako da mi imamo, kad pogledaš imena, imamo igrača koji nešto znači u njihovim klubovima. I ono što znam sad, od kada je Pavlović prešao u Milan, kaže, u Italiji, ne pamte da je tolika buka i halabuka bila oko jednog defanzivca koji je došao u Italiju da igra koliko je oko Pavlovića bilo. Pa znači, ako nas oni cene i igraju oni tamo, pa ti momci znači zaslužili su igrom, ponašanjem u svojim klubovima, pristupom u svojim klubovima, rezultatima, da oni i dalje igraju tamo. To je malo reći da oni, glupe reći, ne znaju da igraju fudbal, ali šta je to s nama, da tu fali ta neka, ne znam nija koja je tu kombinacija, svašta smo rekli i pozitivno i ono što, znate, svi sami uvijek pričamo, evo gledalci znaju, uvijek pričamo sa željom da bude bolje, ne da kudimo da bude, ne, nego želja da bude bolje i da podržimo maksimum, jer smo mi fudbalisti. Joco, šta misliš, šta nam potrebno osim Pixija, što si rekao malo pre Don Zablista, šta nam još potrebno da mi
možda pokažemo pravu sliku. Ne možda zube na terenu, ali možda inteligentnost, koju imamo sigurno. Potrebno mi je pre svega huk sa stadiona, onaj pozitivni. Znači da reprezentacija oseti podršku, kao opet kažem, u bilo kom sastavu da izađe, potrebno nam je ta podrška sa tribina. Ono koju imamo u košarkaškim salama, i Partizan i Zvezda i reprezentacija, naravno, to nam pre svega potrebno. Potrebna nam je ta sveža krv koju trebamo iskoristiti na pravi način i potrebno nam je to poverenje. Zaista mislim da nam veliki udeo može doneti podrška sa tribina, pozitivno od prvog minuta, da se navija, da se vrišti, da se zviždi, znači svih 90 minuta, jer da se ne lažemo, svi mi znamo kako igrati na vrućem gostujućem terenu. Kako ne. Slažemo se s tobom. To je to. Ja sam ubeđen, sad sam se setio, ja sam ubeđen, mi dobijamo Španiju. A zbog čega dobijamo Španiju? Zato što 48 sati pre utakmice ne postoji nikakva atmosfera u zemlji. Znači, niko gleda ne veruje, zato što niko ne veruje, bit će 2-1 za Srbiju. Ivan Ilić iz Slobodnog Budurca i Petar Ratkov u 90. minutu za 3 boda protiv Španije. Javne Dragane, dokle više te zvezdine situacije, znači, a moraš da im provučeš i kroz reprezentaciju. Jo, majko, bože. Šta sam rekao, Ivan Ilić i Petar Ratkov, Ratkov igra za Zvezdu. To će da Strahinja Pavlović reši glavom 1-0 i čao zdravo. Ali pazi, niko od vas nije spomenuo, ja bih zaboravio da sad nisi rekao Strahinja Pavlović. Šta je bilo nakon utakmice Lazio Milan 2-2? Otišli mi da se jave svojim navijačima iz Milana, ovi ih dočekali, možda još jednom kiksnuli, a onda zvali Strahinju Pavlovića da se vrati i da mu odaju priznanje kao jedini navijač Milana, koji je po njihovom kriteriju strogom zaslužio da mu se aplaudira. I Pavlović on beše iz Zvezde, odakle beše došao? Odakle beše on iz Zvezde došao? Partizana. Najbolji drugo kluba u Srbiji. Eto, to. Ako niste znali, Dragan je koliko on strastven zvezdaš, toliko je i oca vatreni partizanovac prema tome, ali su svi drugari. Kako je oca se rodio u Majuru, oni ne zvali Partizan iz Majuru, nije zvao Partizan. Da, čak i njegov klub se zove tako da je Partizan. To je to. Evo ovako da sa ovom lepom atmosferom zaključimo da možda nama nije potreban niti Zoro, niti Superman, niti Batman, možda samo nam treba Pixi u onom pravom stavu, pristupu i svemu tome i da ova sveža krv što smo apsolvirali sad u ovoj emisiji, da ta promena na bolje, možda ništa nije slučajno u životu, to znate i sami, pa možda ni to otkazivanje nekih igrača, možda je ovo i dobra stvar, da se pokažemo u nekom drugom svetlu i da krene možda reprezentacija nekom drugom putanju. Dragi gledalci, gledali ste još jednu emisiju Fudbal više od igre, gosti su bili učesnici emisije, dr. Dragan Bogdanović, fudbalski sportski radnik. Dragane, mahni nam, svi znamo ko si. Inače, i takođe ima svoj podcast koji se zove Fudbal kao najvažnija sporedna stvar na svetu. Zapratite taj kanal i podržite Dragana i možete s njim i da komentarišete, komunicirate bilo kako. Dragan uvijek raspoložen da odgovara svima i da pročestate svima, tako da tu nema problema nikakvih, samo da je u dobrom pravcu. Joca Johan Dimitrijević, tehnički sekretar i referent za sva takmičenja na nivou Pomoravskog okruga što se tiče fudbala i takođe ima svoj podcast koji se zove Fudbal strast koji ne prestaje. Takođe kontaktirajte Jocu, zapratite ovaj kanal i Joca daje mnogo dobre informacije, reći ću posle za Dragana, zaboravio sam. Joca radi zaista ex-ju region i pored svega toga prati našu Superligu Srbije, takođe za Dragana, Dragan prati Superligu Srbije i niže lige Srbije, dakle od profesionalnog do amaterskog fudbala
sve imate tu, eto, ako možemo nas trojica to da popularišemo taj fudbal, nama će biti drago jer i radimo u fudbalu, volimo taj sport, navijamo, evo videli ste sami, želja nam je da naši klubovi, naša reprezentacija zaista budu na nivou onako kako i mi očekujemo, ne samo mi nego sam narod iz naše zemlje i regiona. To bi bilo to, ali imate vi nešto da dodate za kraj ili da pogađamo rezultate za utakmicu ponovo. Dragan rekao 2-1. Jel mogu ja? Može. Evo ga, može, što ima kaže. Ako me neko čuje od naših reprezentativaca, ovih sa spiska, naravno, postoje šanse što da ne. Ja ih samo molim da kad izađu na TV, bilo na klupu, da sednu ili da počnu od početka, da se sete kakav su osjećaj imali ovde i ovde kad su kretali da igraju fudbal sa, ne znam, 8, 9, 10, 11 godina, da taj osjećaj vrate, da zaborave materijalno, da se sete da ih neki Dragan, Joca, Đine i momci još mlađi i stariji od njih, da navijaju za njih i da probaju ono što sam rekao, da izoru tu Marakanu, pa makar ih poslovi iz vezene uprave sređivali taj teren, a i ako bude 0-4, ja ću biti zadovoljan, ali opet im kažem da se sete kako je bilo kad su počinjali, kad im je najvažnije bio teren, a ne ovo, znate već šta to znači, i bit će mnogo lepše za sve nas i navijače i za celu zemlju. Upravo tako. Hvala vam još jednom što ste nas pratili. Joco, hoćeš da kažeš ti nešto? Posle Dragana... Rekao sam dosta. Hvala vam što ste pratili, hvala vam na svim vašim komentarima. Ima i duhovitih, ima i realnih, ima iskrenih, ima i baš onako strogih. Što se tiče naše reprezentacije i Pixija, vidjet ćemo šta će biti u četvrtak protiv Španije. Nismo pričali o Španiji jer znamo ko su i šta su, ali pričali smo više o našoj reprezentaciji, viđenju naše reprezentacije, onako kako mi mislimo, kako osjećamo. I to je i najsubjektivnije i najobjektivnije. Hvala vam što ste pratili, lajkujte, subscribeujte, imate još 2 jako dobra kanala, takođe podcasta. Dragan, još nešto će da kaže? Ne? To je to vaše. Vaše, da. Imate još 2 dobra kanala, eto Draganov kanal, podsjetitelj koji se zove Fudbal kao najvažnija sporedna stvar na svetu i Johanov Jocin kanal koji se zove Fudbal, strast koja ne prestaje. Nađite i imat ćete jako dobre teme i razgovore upravo u fudbalu. Hvala vam najljepše i navijemo za naše.